Kada je nastala vaša fondacija? Hvala ti na pitanju, Ivane. Fondacija je nastala 2. juna 2015. godine. Mi smo mnogo razmišljali da li da osnujemo jednu takvu organizaciju ili ne, zato što smo se malo plašili da li možemo da se nosimo sa toliko velikim i teretom i odgovornošću, ali evo, uspeli smo do dana današnjeg da radimo konstantno, da imamo i određenih uspeha u onome što radimo, tako da eto, mogu sa ponosom da kažem da već punih 6 godina i više radimo punom parom i da smo uspeli smo izmeniti 2 zakona, da smo odradili više od 500 radionica do sada i eto, to su neki naši rezultati od upravo tog 2. juna 2015. godine do danas. Koji je osnovni zadatak vaše fondacije? Hvala ti, Danijele. Super ti je maska. Naš osnovni zadatak je preventivne aktivnosti, to je preventivne aktivnosti vezane za upravo vašu bezbednost i upravo na to smo se fokusirali. Nekako videli smo mnoge organizacije se bave recimo neko sakupljanjem novca za bolesnu decu, neko se bavi i drugim nekim aktivnostima, a mi iz više razloga smo se odlučili da ovo bude naša glavna aktivnost i moram da kažem da od momenta od kad je osnovana fondacija pa do danas mi smo osnovali Centar za siguran internet, tu nam radi Net patrola, imamo registar nestalih lica i to kad sve saberete i ono sve što svaki dan, svakodnevno radimo, vezano je upravo za bezbednost naših najmlađih sugrađana, to jest vaših drugara i vas samih. Koja je misija vaše fondacije? Sama misija je, u stvari ako pogledate i naš sajt možete videti da je naša misija bezbednost dece i odgovornost svih nas. Što znači da svi imamo obavezu da se brinemo o vama i o vašim drugarima, vašim vršnjacima i da to nije obaveza niti samo mene, niti samo vaših učitelja, nastavnika i nastavnica, nego bukvalno svakog građanina ove zemlje. Eto, mi smo vođeni tom jednom porukom, mi u stvari animiramo i sve druge građane da upravo više brinu o vama, zato što nekako smo možda zapostavili tu vašu bezbednost i nismo dovoljno do sada brinuli, pa se nadam da će to u budućnosti biti mnogo bolje. Koja je vizija vaše fondacije? Naša vizija je da svako dete u Srbiji bude bezbedno. Dakle, da vi kada ste na internetu i na društvenim mrežama, kad se dopisujete, da ste potpuno sigurni da vam se nikada i ništa tu neće loše desiti. Kada ste na ulici takođe, da jednostavno vi možete potpuno sigurno i bezbedno šetati vašim okruženjem ili gde god da se nađete i to je neka naša vizija. To je jedan teško dostižan cilj, ali mi želimo zaista da budemo kao neke zemlje, najnaprednije zemlje po ovom pitanju koje danas mogu da se pohvale da su im deca zaista bezbedna i da mogu zaista bezbrižno da žive i odrastaju. Koje projekte radite u cilju poboljšanja bezbednosti dece na internetu? Pa naš najznačajniji projekat je Tijana Klik. Tijana Klik je naša edukacija koja je sastavljena iz nekoliko filmova koje mi svakodnevno menjamo u smislu kada imamo neki novi slučaj, neki novi način vrbovanja dece preko interneta, onda mi to snimimo da bi deci samo i vama, da bi bilo mnogo lakše da shvatite u stvari koliko je lako predatorima, mi te ljude koji su loši ljudi, a koji žele da naude deci, zovemo ih predatori. I onda mi želimo da vam ukažemo na to kako predatori dolaze do dece, znači na šta treba da obratite pažnju, koje su vaše osnovne greške kada ste na internetu, tako da se taj projekat zove Tijana Klik. Ono što pričamo roditeljima, da bi vas informisali i upoznavali, zove se jedna tribina kojom mi obilazimo Srbiju, zove se Ukradena bezbednost, a osim toga u okviru Centra za siguran internet u Novom Sadu i Net patrole koja funkcioniše u okviru fondacije, moram da kažem da često nam sami građani prijavljuju neke štetne sadržaje koje na internetu gde se recimo zlostavljaju deca i onda mi
pokušavamo zajedno sa našom policijom i Interpolom da tražimo te neke loše ljude koji su snimali te materijale i trgovali tim materijalima, da se oni procesuiraju, da se eventualno uhapse i onda da taj internet koliko god može bude bezbedniji za vas. Koje edukacije vršite i na koji način? Pa mi vršimo veliki broj edukacija. Napomenuo sam da su Tijana Klik i ukradena bezbednost nešto što mi radimo kada idemo po školama i mesnim zajednicama, opštinama, gradovima po Srbiji. To su glavne edukacije, međutim imamo i one edukacije koje smo, recimo, webinari naše fondacije, gde smo, kada je sad bila i ova korona i kada nisu bile mogućnosti da se ide fizički u određena mesta i određene škole, pa smo onda putem interneta razgovarali sa vašim vršnjacima. Tako da to su samo neke od edukacija. Mi često sa našim i Vladom Arsićem, koji je pisac o knjiga Armagedon, Izgubljeni u magli, koji upravo govore o ovim pošastima, često obilazimo Srbiju i na književnim večerima govorimo o tim problemima, jer su i te knjige zasnovane na istinitim događajima. Eto, to su te neke edukacije koje mi širimo svest i naše neke stavove po pitanju vaše bezbednosti. Vaša poruka mladima za ponašanje na internetu? Naša poruka je da vi zaista morate biti mnogo oprezni. Danas ne možete da znate ko je sa druge strane ekrana i morate zaista da vodite računa o tome kako se vi ponašate. Pre svega zbog vaše bezbednosti. Sa druge strane, morate da budete takođe svesni da ukoliko pišete neke i vi ružne stvari i možda vređate nekog vašeg vršnjaka, to takođe nije dobro i zaista ne znate kako se taj neko drugi osjeća sa druge strane ekrana. Zbog toga vas molim da budete dobri i da vodite računa o tome šta radite kada ste na društvenim mrežama, kada ste generalno na internetu, upravo zbog vaše i tuđe bezbednosti.